So. Nee, wenn du gehört hast, ist das nicht so. Znači, mi nismo u ova vrtiće dobijali nikakve dodatne sredstva, nego smo iz postojećih sredstava i iz donacija pripremili. Objekat smo zakupili. Otkazali smo korišćenje objekta u Žarka Zrenjanina, jer su se deca preselila, ako se sećate, u prošle godine kupljeni objekat u Frankopanskoj, a drugi deo dece je zbog uzrasta iz jasli prešao, tako da smo mogli zatvoriti, a ovdje smo, evo, novi zakup i otvorili.